Kutlovo je jedno od najmanjih sela na teritoriji Kragujevca sa samo 190 stanovnika. Pored toga, ono što ga izdvaja je sloga meštana i ljubav prema ovdašnjem fudbalskom klubu. Stanovnici Kutlova su se godinama trudili da srede fudbalski teren i omoguće dobre uslove ekipi za koju pored meštana ovog sela nastupaju i igrači iz okolnih sela. Tako se i rodila ideja da se na igralištu fudbalskog kluba Kutlovo organizuje kamp koji bi okupio mlade igrače iz ovog dela Šumadije. Mi smo se obratili gradu za pomoć, finansijsku pomoć klubu koji je čisto amaterski. Na čisto amaterskim osnovima se zasniva, mi ne plaćamo fudbalere, sve ovo što ste videli. Teren, slačionice, tribine, sve smo to mi izgradili, mi meštani Kutlova, sobstvenim sredstvima i sobstvenim radom. Kamp ćemo naproleće organizovati za decu iz okoline, da popularišemo fudbalski sport i fudbal u Kutlovu. Ne samo u Kutlovu, nego ovde na teritoriji Šumadije. Mi se takmičimo već petu godinu u prvoj gradskoj ligi. Svake godine smo sve uspešniji i uspešniji. Evo sad smo završili polusezonu, delimo drugo mesto sa Slavijom. Naš najveći uspeh, što su ti dečaci stasali, koji nikad nijednog nismo platili, oni na čistom amaterizmu igraju, dovode svoje drugare iz okolnih sela, iz okolnih mesta, koji igraju fudbal isto za džabe, ne plaćamo i to je najveći naš uspeh. Ne samo uspeh što se igra amaterski, nego što to svi dečaci postaju izuzetno dobri ljudi, izuzetno zdravi ljudi. Kako održavate uslove ovde stadion? A sami organizovali smo se, sami šišamo travu, fudbaleri pojedini dolaze, meštani iz Kutlova, i kupili smo sopstvenim sredstvima samohodnu kosačicu i pred svaku utakmicu par dana mi uzmemo i pošišamo tu travu, obeležavaju isto igrači, mi iz uprave obeležavamo teren, tako da je za svaki meč je spremljen teren. Tu je i pomoćni objekat, kakav je on stanju, s obzirom da je u planu da se i on rekonstruiše? Pa mi smo taj objekat, to su slačionice, napravili smo slačionice za domaći, onda gostujuće igrače, za sudije, kancelariju za delegata gde se prave protokoli, i svaka od ovih slačionica ima kupatilo, izgrađeno kupatilo koje treba još tu da se uradi na neki način, da se završe spolje i unutra, kao što ste videli, maltresanje treba da bude, a ostalo je uglavnom u funkciji. Sad nije to baš, ne izgleda lepo za oko, ali kad bude bilo završeno, bit će sve u redu. Dakle, očekujemo taj kamp, kako on zamišljen? On je zamišljen napravljeći jedno desetak dana da okupimo decu i ovde imamo ovde na ovim terenima. Ovi dečaci, fudbaleri naši, će na neki način da drže tu prezentaciju o toj deci, malo sa njima da se, ajde da kažemo, da popularišemo, da popularizuje se taj sport i fudbal ovde kod nas. Gradska uprava prepoznala je entuzijazam meštana Kutlova i podržala organizaciju fudbalskog kampa. Za to su opredeljena dodatna sredstva koje će biti utrošena i za sređivanje fudbalskog terena. Sportski i amaterski fudbal i sportski aktivizam u Kragujevcu imaju veliku tradiciju. Gajimo tako jednu veliku baštinu koja se gaji sigurno još od krajem 19. veka. U Kragujevac je tu jednu predivnu igru su doneli naši đaci, studenti koji su tada studirali i učili škole po Beču, Pragu, pa sa takvom jednom predivnom igrom Kragujevčinima se ta ljubav prema fudbalu duboko usadila u srca. Ja verujem da Kragujevčani su uvek imali razumevanja i načina kako da sve to održavaju, finansiraju i omogućavaju da ova igra živi i funkcioniše u Kragujevcu ovaj dugi niz godina. Kada pomenemo taj sportski aktivizam i kada pomenemo amaterski fudbal, u jednoj rečenici moramo da pomenemo i fudbalski klub Kutlovo, koji postoji još od 1977. godine,
a već je 5 godina u prvoj gradskoj ligi i to u samom vrhu klubskog takmičenja. I oni sa jednim malim brojem, relativno malim brojem, sa jednim selom koji ne prelazi 195 stanovnika, uspevaju da svojim sportskim aktivizmom održavaju klub u vrhu prve gradske lige, uspevaju da ovakav teren i ovakve slačionice sami izgrade i naprave. Oni ne traže puno, oni se već delom finansiraju od grada Kragujevca, s obzirom da grad Kragujevac finansira 3 gradske lige, sve amaterske klubove kroz finansiranje Fudbalskog saveza u Kragujevcu. Finansiramo i jedan klub koji igra u prvoj, odnosno u Srpskoj ligi Zapad, imamo i 5 zonaša i imamo naravno fudbalski klub Radnički koji igra prvu Srpsku ligu. Tako da delom mi sve te klubove već finansiramo, ali moja poseta ovom klubu je moja želja da dam jedan snažan impuls daljem razvoju ovakvog eklatantnog primjera amaterskog fudbala u Kragujevcu, da im pomognemo u revitalizaciji i obnovi sportske infrastrukture koju sami vidite nije u potpunosti završena i da pokušamo da im podignemo odgovarajuću omladinsku školu. Ta regrutna baza je ključ svega. Amaterski fudbal se zasniva na toj omladinskoj regrutnoj bazi, a i sami znate, a vi ste čovjek iz sporta kao novinar, znate i sami da je regrutna baza malo poremećena sada zbog usmeravanja dece u nekim drugim stvarima i drugim sportovima. Tako da verujem da ćemo ovakvim načinom da ponudimo fudbalskom klubu Kutlovo bolji jedan put, da pokažemo da grad Kragujevac stoji uz njih, čak i u ovim izazovnim vremenima, i verujem da ćemo pokazati rezultate našeg prisustva ovde veoma brzo. Fudbalski klub Kutlovo se takmiči u prvoj gradskoj ligi. Kutlovo se trenutno nalazi na deobi drugog mesta na tabeli sa Kragujevačkom Slavijom iza vodeće Slobode iz Grbica.